me na balkon aklamira. Moj narod me opet izaziva. Da im održim jedan govor, a? Da to ovako sunem u masu pa kako padne. A? Neka to krene od nama ka njima. Neka taj govor klizi ko po vodi. Ej, narode! Divan narod, divan, divan, obožavaju me prosto. O, narode moj! Šta je to sa tim mojim narodom? Zamenit ću ga za neki nov. Šta će mi polovan narod? Zamenim to. Pa koliko dobijem, nije važno. O, narode! Moj narod je pretežno... poljoprivredno stočarskog kafilerijskog tipa. Dobro je, dobro je. On meni sve šapuće. Tu mi samo šoroboće uvo. Samo mi ubacuje. Muhu u uhu. O, Bože, Bože. O, Bože, šta neće glava da nam pati? Samo da se ne zarati. O, narode! Kakvi glasovi, kakvi intenziteti glasova. Kakva snaga intenziteta glasovnih mogućnosti u ovom trenutku razvoja, jeli? Neću da menjam narod ipak. Neka ostane takije kakije. Dobro, dobro. Ajde sad, narode, pređi me preko toga kao da nije bilo. Da, dobro, da im održim jedan govor, a? A šta je ovo do sad bilo? O, narode moj! Obećaj da ćeš uredno plaćati porez i to je sve. Narode moj! Mi gore. Vama dole. U tom smislu. Obećaj da ću uradno plaćati porez i to je sve. Nije važno. Ajde da ne zatežemo stvari dalje. Pogledajte, pogledajte, pogledajte majčice i vi kako se tuku oko zlata. Prava bitka. Jo, istina je, baš je strašna. Gle, onom su razmolotili glavu, vidi. To je veličanstven prizor. To je najveličanstveniji prizor koji smo imali prilike ugledati do danas na horizontu vidika naša. Dobro, daj da skupimo još koju paru za moj narod. Dajte još 16 miliona. Gledaj, narode, gledaj. Sad ga vidiš, sad ga ne vidiš. O, narode moj, gospodo, pozivam vas na večeru, ekskluzivno večeras, samo za vas otvaram vratnice dvorske. Zbogove, narode moj, robotojce, boganja zabuvajce!